Ljubitelji poezije u Pirotu sinoć su mogli da uživaju u izuzetnoj promociji zbirke pesama Anđele Cvetković pod nazivom Trag na Nepcu. To je posle prvenca Sunce na licu, druga knjiga pesama ove autorke koja je rano počela da se bavi pisanjem poezije. Ovo je pre svega zbirka ispovednog tona i zbirka koja nosi najtananije delove mene. I drago mi je ako se bilo ko prepozna u njima i ako ti stihovi uspiju da budu nekome podrška. Pre svega su motivi u mojim pesmama, između ostalog, i anksioznost sa kojom se bori sve veći broj ljudi danas. I lepo je kad znate da niste sami u svemu tome, u tim nekim borbama, pa takođe i neki toksični odnosi ljubavni. Pa i toga i danas ima sve više, pa je lepo i u tome znati da niste sami. Znam kako je meni kad ja pročitam nešto iz tih kategorija, koliko je to, da kažem, umirujuće i koliko znači. Pa bih voljela da i moja zbirka, dok je neko bude čitao, nekome bude značaj. Na promociji knjige je govorila i Vera Cvetanović, u čijoj pesničkoj radionici Anđela Cvetković počela da stvara. Ima ona nešto u sebi od onog u Grčkoj, u staroj antičkoj Grčkoj, su dve vrste pesnika protežirali. Znači, onaj pesnik prorok i pesnik tvorac. Znači, pesnik koji, prorok je onaj koji dobio nešto od Boga, Boži dar, a onaj tvorac je znalac da sam napiše pesmu i stvori je bez onog sa neba nečega, tako da mislim da se u Anđeli prepliću ta dva pesnika, da su se spojila i da ona može i ovo i ono, da ima i dara, naravno, koji je dobila pri rođenju od nekih anđela i ovoga drugog što stiče. I sigurno ona je vrlo mlada, ona će kroz život i kroz stvaranje i kroz sve ostalo što joj se bude događalo, sebe da gradi, da bit će ona pesnik i sada je pesnik, naravno. O knjizi je govorio i dr. Ivajlo Ilijev, psihijatar iz Niša. Stihove iz zbirke pesama Trag na Nepcu nadahnuto je kazivala Saška Stojanović, glumica Narodnog pozorišta u Pirotu, a moderator je bio Milorad Kostić. Promociju su muzikom ukrasili Žika i Gaga iz Babušnice.